Zbog ponovnog polaganja za licenci instruktora vožnje danas su protestovale autoškole u Srbiji. Oni smatraju da će, ukoliko se ne promene odredbe zakona o bezbednosti saobraćaja, veliki broj autoškola biti zatvoren. Mirna protestna vožnja organizovana je i u Čačku. Čačanske autoškole mirnim protestom su želili da se solidarišu sa kolegama u Srbiji, ali ne i prekrše pravilo, blokiraju saobraćaj, već da skrenu pažnju. Smatraju da je odredbom zakona o bezbednosti saobraćaja učinjena nepravda. Mi želimo da izrazimo naše nezadovoljstvo, jer posle 5 godina pohađanja obaveznih seminara treba da polažemo ispit provere znanja da bi nam se licence kako za instruktore, predavače, ispitivače produžile. Nijedna struka nema, da kažem, u svom poslovanju koja bi trebalo da nastavi rad. Mileta Terzić kaže da je najstariji instruktor u Moravičkom okrugu i za 27 godina radnog staža ne pamti da je bilo teže baviti se ovim poslom. Dobro nije ko što beše prije, a i prije dobro bilo nije. Ovo je sad najgore, zaista najgore, jedan veliki teret nama instruktorima koji je stavljen na breme na leđa. Ne možemo da radimo kreativno, zaista. Velike su represije, puno zakona je propisao nekih kazni u protokolu, a da ne kažemo i oko polaganja ovog ispita za licencu. Po sadašnjem zakonu autoškole mogu da postoje ukoliko imaju predavača i jednog koji ispituje, ali i bar trojicu instruktora. Ukoliko jedan od instruktora ne položi, a autoškola ima samo 3 instruktora. Automatski gubi jednog instruktora, gubi one propisane uslove i neće moći da nastavi sa radom dok taj konkretno instruktor ne položi svoju licencu, to jest ne produži svoju licencu. Posle 2009. godine, kada su izmenjeni propisi, broj autoškola u Srbiji je sa 850 smanjen. Zatvoreno je oko 400 škola. I zato apeluju na nadležne da prihvate mišljenje struke.